Je si? Je som. Môže? Môže. Jo. Jo. A malo som ti to bácilo. A mislim da je napisao da će doći. Pa da. To sad pokazuje performansu. Vidiš se, gledaj se, gledaj se ovo. Vidi ovo. Šta radi? Pa ne. Majmuna snimi. On ne vidio do zvola. Radi nauč, ovo ne vidio, znaš. Mogu se ove više sa kumbija snimati. O, na 10 metara sam. Ej, ne prestani snimat, pa pusti budalu iza te skorištava. Nezgodno, tam se zablesam, pa mi se vrti. Nije da mi se vrti, nek sam onak nešto bilo nikudi. Jebote, donesi ljestve da bacim avion. I onda neće niko, a? Da. Jebote, što dobro leti, nisi vidio. Meni nije žao. E, to. A ovaj snijeg, on plastičan, ovaj snijeg mu se snima. Znaš, ono skliza bo. Da, dobro, radi kako. Jo, da, sam ih isključio, došao bi do avu. Ovo je, matiče. Je lijepi u umu? Da, da. 100% do auta. Da hoćeš, da ješ za drugu snijeg. Ne može stati. Ne može dalje. Ja ga vidim u svoje glavi. E, ove ledice imaju razlike. Pa ne sto... jedan ovdje, sam doći u pol tri. Da. I onda će doći. Ja možeš letiti? Ne, ne mogu. Ne upravljuju.